Jebeno bue. Mi ćemo pa 100%. Srećno. Hvala vam gospodine. Joj, Grigan. Ko zove? Ajde, digni ga udrag, bogat, ne mogu te slušat kraj sebe. Ja ti ne vam ja. Čekaj da je... Ajde, digni ga udrag, ej. Tek sam odinu, jeli. Tri kokoške helikopter. Vas nema trojke, po... Jel možemo? Nemoj da me ne možemo! Jel možemo, jel možemo? Možemo. Oj, taj OP auto vidio sam u handling. Šta je ovo? Evo otmica neka. PD. M4 je to nabavio, novi. Iđe 720. A trolaš? Viš, mora paje po 90 oku na 450. Bolji handling od mog M4 ima. Od Sokolovog onog tvojeg? Da. Jel, ooo, nemoj to, vidio kako auto skreće, je li moguće ovo? Lošto mu auto? Isto je korvet. Ko sanova korveta, jel? Ne, ko običan korvet. Gdje im kreša najviše? Kreša će i nami, nemojte kreša. Već vidim. Stalin sanaka, nećemo. Je spolio dimne bombe? Jelgin, je spolio dimne bombe? Dobar. RIP PC, dobar PC. Ma poletilo onima, odošli oni ba... Uj, svi odošli. Pobedi, skreni negdje. Kreveto, brže. Evo, sad ćemo. Samo ga. Ne imate mikrofon. Helikopter te ne vidi. Motor ide. Motor ide iza nas, samo goni. Brže. Ne nazad. Očaj on gore. Beni. Šta radiš ti? Kokove, doktore. Nemamo popravke, da znam. Bibli. Klipajte ovo najbrže backstvo, ne? Raz ga jebote ovo. Špica.